Vas pozdravim u ime stranke Treća Srbija i da vam se zahvalim što ste se odazvali našem pozivu na našu današnju konferenciju za medije. Kao što ste u pozivu mogli da čujete, tema naše današnje konferencije za medije jeste saradnja novih političkih lidera u Evropi sa ciljem postizanja novog i drugačijeg dogovora između evropskih naroda i država od onoga što mi danas imamo ovde. Velika mi je čast i zadovoljstvo što mogu da pozdravim goste iz Rusije, Nemačke i Francuske. Iz Rusije su sa nama predstavnici Mlade garde Jedinstvene Rusije, gospodin Aleksandar Nikolajević Galkin i Vladislav Artjomov. Ispred Alternative za Nemačku sa nama su ovde delegacija na čijem je čelu Markus Fronmajer, a iz Francuske sa nama je delegacija UMP-a, konkretno Narodne desnice koja je organizacija koja je sastavni deo UMP-a i nju predvodi Pierre Gentier. Ono što je tema naše današnje konferencije i tema čitavog političkog rada Treće Srbije i zaista sam zadovoljan što smo uspeli da pronađemo i saveznike na nivou čitave Evrope jeste da pokažemo da je novi naraštaj, da je nova generacija političara u Evropi stasala i da za razliku od svih starih generacija koje imamo prilike da gledamo danas, mi uspevamo da nađemo zajednički jezik. To je posebno važno imajući u vidu krizu koja je nastupila na celom evropskom tlu, građanskom ratu koji se odvija u Ukrajini. Evo najnovijom informacijom da će Ukrajina ući, odnosno da je vlast Ukrajini odlučila da uđe u jedan, po mom mišljenju, veliki rizik, a to je priča oko referenduma i ulaska potencijalnog Ukrajine u NATO pakt. Mi danas takođe imamo činjenicu da postoje međusobno uvedene sankcije Evropske unije prema Rusiji sa jedne strane i Rusije prema Evropske unije sa druge strane. I mi dakle imamo činjenicu da su stare generacije političara Evropu dovele u ovom trenutku opet u poziciju hladnog rata, a nažalost, i to je veliki strah koji svi mi imamo, da taj hladni rat ne pređe i u nešto ozbiljnije. I zato ću ja još jednom ponoviti značaj toga što mi kao novi naraštaj političara radimo. Dakle, za ovim stolom u Beogradu u Srbiji se nalaze predstavnici nove generacije političkih lidera u Evropi. Stranaka koje u svojim državama imaju sve značajniju ulogu. Jedinstvena Rusija je na vlasti u Rusiji, UMP je partija koja je pobedila na lokalnim izborima u Francuskoj koji su održali pre nepunih mesec dana, a Alternativa za Nemačku je stranka koja svakim danom jača sve više i više i predstavlja najpotencijalniju, odnosno stranku koja ima najveći potencijal rasta političkog u Nemačkoj u ovom momentu. Dakle, ispred vas se nalaze relevantni politički faktori svojih država i pritom se ovde radi o, da kažem, ključnim državama Evrope, Francuskoj, Nemačkoj i Rusiji. Ono što ja lično smatram da je značajno za nas kao narod, sad govorimo nama Srbima, i za Srbiju kao državu, to je da očigledno Srbija danas može da ima i ima ulogu političkog koridora koji povezuje istok i zapad Evrope. Mislim da mi to moramo kao narod i kao država da iskoristimo, i da u ovom trenutku budemo ta ključna spona koja će obezbediti jedan novi dogovor u Evropi, kvalitetni dogovor koji će vratiti suverenitet evropskim državama i onda sa vraćenim suverenitetom evropskim državama, dakle bez ovog briselskog centralizma, da se napravi kvalitetniji poredak u Evropi koji će funkcionisati. Mi kao narod jako dobro znamo da ne možemo da funkcionišemo i bez istoka i bez zapada, a verujte mi da je to osjećanje danas sve prisutnije i na jednom i na drugom kraju Evrope i svi danas znaju da samo kroz saradnju, da samo Evropa od Lisabona do Vladivostoka može da donese nezavisnost i sigurnost i bezbednost evropskim narodima. I tema naše današnje konferencije, ja ću time završiti, će upravo biti to. Kako obezbediti trajan mir i stabilnost u Evropi i kako postići novi dogovor, a ja opet ponavljam, ključnu ulogu u tome očigledno će imati nove generacije političara zato što su ove stare generacije očigledno
ja sam uveren u to, odslužile svoje jer su uvele Evropu ponovo u jedan vrtlog, u jednu krizu iz koje je pitanje kako ćemo izaći. Da ja ne bi dužio dalje, reč ću predati Aleksandru Nikolajeviću Galkinu iz Mlade garde iz Rusije. Добрый день, уважаемые коллеги. Здесь собрались представители политических организаций, за которыми стоят сотни, тысячи общественных деятелей, молодых и немолодых политиков. И все мы представляем интересы и мнения тех групп, от которых мы здесь делегированы. В частности, «Молодая гвардия» только на ближайших осенних выборах выставляет более 4000 молодых кандидатов. И очень важно, что, во-первых, эти люди, которых интересы мы сейчас представляем, они очень конструктивно и доброжелательно относятся к европейским государствам, и не только европейским. Многие из наших ребят ездят отдыхать с культурным обменом по европейским государствам. И несмотря на те европейские санкции, которые сейчас лежат на России, мы к этому относимся как-то нормально и с пониманием. Есть, конечно, вопросы. И здесь хотелось бы сказать, что тот опыт, те мнения, которые сегодня мы услышим, мы обязательно донесем до наших представителей, что у нас в ближайшее время запланированы массовые учебы с молодежью. И очень важно, несмотря на те разногласия, которые там царят в высших эшелонах власти, они не должны нисколько сказаться на наших взаимоотношениях. А наша задача, наверное, стоит в том, чтобы то поколение, которое сейчас растет, которое со временем придет во власть, все больше и больше, они должны выстроить отношения на совершенно другом, дружелюбном, культурном уровне, чтобы слово «санкции» мы просто забыли. И я здесь хотел бы передать слово Владиславу Артему, который добавит. Спасибо, Александр. Коллеги, я очень рад, что мы присутствуем здесь. Я бы хотел поблагодарить Третью Сербию за то, что мы в такой компании очутились именно в данный момент. Мне хотелось бы вернуться немножко на год назад, когда началось введение вот этих санкций против России. Началось оно ввиду воссоединения России и Крыма по воле народа. Наш президент принял решение о том, что мнение народа нельзя игнорировать. И за вот это решение, абсолютно демократическое, когда есть воля народа, его власть должна слышать. За это решение на Россию наложили санкции. Сейчас мне очень отрадно видеть, что в Сербии, что в Германии, что во Франции, я уверен, в остальной Европе, есть народная поддержка позиции президента, позиции России по этому вопросу. Более того, растут молодые политики, которые понимают, почему это было сделано, принимают это решение, доказывают у себя своим старшим политическим лидерам, которые приняли это, что это неправильная история. Я со своей стороны скажу очень просто. Россия никогда не отгораживалась от Европы, никогда этого делать не будет. Мы готовы абсолютно к любому конструктивному диалогу, но не позволим на себя давить. Это важно понимать, это всегда отстаивает наш президент. Мы готовы абсолютно на равноправных условиях вместе работать, вместе сотрудничать, вместе развивать наши отношения во всех сферах, в бизнесе, в культуре. Действительно, очень многие европейцы любят приезжать в Россию. Россияне часто путешествуют по Европе, работают там, живут. Это абсолютно нормальная история из-за нескольких политических, скажем так, моментов, которые происходят из давления из-за океана, мы не можем рушить наши многовековые связи. Поэтому я хотел бы сказать спасибо еще раз Третьей Сербии. Хотел бы сказать спасибо всем сербам, которые поддерживают нас в этой непростой ситуации. Хотел бы сказать спасибо всем европейцам. И со своей стороны могу сказать, что мы приложим все усилия для того, чтобы наши партнерские отношения дальше развивались и укреплялись. Спасибо. Hvala vam puno. Sada bih reč prepustio Markusu Fronmajeru iz Alternative za Nemačku.
Ja, vielen Dank für die Einladung, auch vielen Dank an die Freunde von der dritten Kraft Serbien. Meine sehr geehrten Damen und Herren, liebe Freunde, nach dem Ende des Kalten Krieges verstieg sich der amerikanische Politologe Francis Fukuyama zu der viel zitierten Behauptung, dass nun das Ende der Geschichte gekommen sei, und meinte damit den globalen Siegeszug der Demokratie. Was damals im allgemeinen Freudentaumel des Westens vielleicht noch verständlich schien, kommt uns heute bestenfalls naiv vor. Europa befindet sich inmitten größter Konflikte. Die Euro-Rettungspolitik treibt die Menschen millionenfach auf die Straßen. Die desolate Lage im Nahen Osten führt zu riesigen Flüchtlingswellen, denen Europa hilflos ausgeliefert ist. Hinzu kommt die schwere Auseinandersetzung mit Russland im Gewand des ukrainischen Bürgerkrieges. Und die EU sollte eigentlich eine Institution der wirtschafts- und sicherheitspolitischen Integration sein. Stattdessen schadet sie über die antirussische Sanktionspolitik der europäischen Wirtschaft. Das, was eine gemeinsame Sicherheitspolitik werden sollte, wird mehr und mehr zur Unsicherheit, nein, Eskalationspolitik. Diese Schwäche der Europäischen Union zwingt die europäischen Völker, wieder vitale nationale Interessen selbst zu vertreten, und droht durch ihre verfehlte Euro-Rettungspolitik alte Konflikte wieder aufleben zu lassen. Es liegt im Interesse unserer europäischen Vaterländer, Europa wieder zu einem friedlichen und prosperierenden Kontinent zu machen. Blicken wir nach Osteuropa. Gerade der Konflikt mit Russland schadet diesen Zielen nachhaltig. So werden zwischen West-, Mitteleuropa einerseits und Osteuropa andererseits wirtschaftliche und militärische Potenziale gegeneinander gerichtet, anstatt zusammengefasst. Nehmen wir zum Beispiel die Direktinvestitionen der EU in Russland. Deutsches Kapital steckt in Gaspipelines, Autowerken, in Supermärkten. Wir sprechen hier von rund 19 Milliarden Euro deutscher Direktinvestitionen in Russland. Dieses Kapital ist dort gebunden. Letztlich kennt der Wirtschaftskrieg nur Verlierer in Europa und Russland. Mittel- bis langfristig droht uns Deutschen aber vielleicht der größte Schaden. Die deutsche Energiewende führt dazu, dass Deutschland in Zukunft noch stärker von importierten Energieträgern abhängig ist. Deutschland ist nicht das einzige Land, das eine Energiewende betreibt. Die USA ordnen ihre Energiequellen auch neu. Dabei setzen sie unter anderem auf Fracking und auf zunehmende Expansion. Für uns war das vollkommen neu in Deutschland. Ich habe das bei meinem letzten Besuch hier in Belgrad erfahren, dass Hunter Biden, der Sohn von Joe Biden, dem Vizepräsident der USA bei der Burisma Holding, einem privaten Gasproduzent in der Ukraine, anheuerte. Ebenfalls im Aufsichtsrat ist der polnische Ex-Staatspräsident Kwasniewski und der ehemalige Wahlkampfmanager von John Kerry. Im Aufsichtsrat sitzen überwiegend Amerikaner, aber nicht ein einziger Ukrainer. Liebe Freunde, historisch betrachtet ist mir kein einziger Fall bekannt, in dem Sanktionspolitik zur Entspannung geführt hat. Diese Sanktionspolitik ist deshalb in Wahrheit, ich wiederhole mich, eine Eskalationspolitik. Sie trägt dazu bei, dass das seit der deutschen Einheit gewachsene und friedensstiftende Strukturen und Verbindungen mit Russland und dem Osten Europas nachhaltig beschädigt werden. Während der Freihandel mit Russland öffentlichkeitswirksam sanktioniert wird, werden zeitgleich die Freihandelsabkommen CETA und TTIP im Verborgenen beschlossen oder vorbereitet. Die Entscheidung für Freihandel einerseits und für wirtschaftliche Sanktionen andererseits sind nur vordergründig ökonomisch. Es geht hier um eine grundsätzliche Weichenstellung, das zeigt uns insbesondere der ukrainische Bürgerkrieg.
Die Weichenstellung, die uns bevorsteht, ist für die Entwicklung unserer Vaterländer und des europäischen Kontinents von größter Bedeutung. Es geht darum, an welchen Partner wir uns in einer multipolaren Welt orientieren. Und liebe Freunde, ich denke, Wirtschaftskriege und Bürgerkriege sind Herausforderung und Anlass genug für Frankreich, Russland, Serbien und Deutschland, eine intensivere Zusammenarbeit zu forcieren. Und ich bin sehr froh, dass wir hier heute gemeinsam einen Grundstein dafür legen und hoffe, dass wir auch in Zukunft gemeinsam einige Konferenzen abhalten können und diesen Problemen Herr werden. Hvala puno, Markuse. Sada bih reč prepustio Pieru Žantijevu iz Narodne desnice iz Francuske, koja je, ponovit ću to još jednom, sastavni deo UMP-a, francuske stranke, koja je nedavno pobedila na lokalnim izborima u toj državi. Merci, merci à tous. Merci particulièrement à Troisième Serbie de nous recevoir et d'organiser cette conférence. Mes remerciements vont également à nos compatriotes allemands d'Alternative für Deutschland et bien évidemment aux représentants de Russie Unie de la Jeune Garde. Très brièvement pour vous présenter, dans l'UMP il y a plusieurs courants, dont un des courants, je dirais, les plus importants en matière de souveraineté, en matière de sécurité, de lutte contre l'immigration, c'est la droite populaire. Et je suis le représentant, le leader jeune de ce courant. La droite populaire s'est beaucoup battue pour ces derniers temps, lors de la récente actualité, pour une Europe indépendante et indépendante particulièrement des États-Unis. Notre représentant, M. Thierry Mariani, qui est député français et par ailleurs président du dialogue franco-russe, s'est rendu en Russie il y a de cela 2 semaines pour dire que ces sanctions étaient absurdes et pour relancer un partenariat non seulement avec la Russie, mais aussi dans cette idée d'autre Europe. Je voudrais poursuivre sur cette idée, cette importance de la coopération européenne. Pour nous, à l'UMP et plus précisément à la droite populaire, il est essentiel de concevoir une Europe qui se base sur les nations. Une Europe qui ne se baserait pas sur les nations ne pourrait pas être une Europe européenne. Et d'ailleurs, on le voit, aujourd'hui l'Europe, c'est l'Europe de Bruxelles, c'est une Europe de technocrates, c'est une Europe de banquiers, et même parfois de banquiers américains, qui dirigent la politique européenne. Donc, voilà pourquoi, quand l'Europe ne se construit pas sur les nations, l'Europe n'est pas européenne. Je voudrais dire un mot sur l'actualité récente, encore que cette actualité s'enlise un peu, concernant l'Ukraine et concernant la Russie. Je pense que en France, nous avons une mauvaise perception, en partie à cause des médias, qui donnent une mauvaise image des pays à l'Est en général, que ce soit la Serbie au moment de la guerre du Kosovo, qui passait pour la nation méchante, et aujourd'hui, maintenant, le grand méchant, c'est devenu la Russie. Je pense qu'il faut voir les choses autrement. À l'origine, ce n'est pas une ingérence russe, mais c'est bien une ingérence américaine qui a provoqué le coup d'État à Maïdan. Ce coup d'État à Maïdan, qui est dans la suite logique de ce que nous appelons les révolutions colorées, qui sont des révolutions financées par les Américains, n'avait qu'un but, et on l'a vu hier, puisque l'Ukraine a annoncé, si je ne dis pas d'erreur, qu'elle souhaitait rejoindre l'OTAN.
Donc, nous voyons bien quel est au fond le projet européen, quand j'entends le projet européen, l'Europe de Bruxelles, c'est-à-dire une Europe au service des États-Unis, un vassal des États-Unis, et au fond une Europe qui va contre l'intérêt des peuples. La nouvelle Europe que nous voulons, nous la voulons indépendante. Nous la voulons basée sur les peuples. Nous la voulons basée sur la souveraineté des États, des nations. Cette nouvelle Europe, au fond, elle est vieille. Le projet est vieux, mais il n'a jamais été accompli. Le général de Gaulle parlait, à l'époque, notre plus grand président français, d'une Europe de Brest à Vladivostok, d'une grande Europe. Aujourd'hui, j'aimerais voir cette grande Europe. Et je suis tout à fait d'accord avec ce qu'a dit le président de Troisième Serbie, c'est que je pense que aujourd'hui, cette nouvelle Europe, cet espoir européen, il part de la jeunesse. Et que le fait que nous soyons réunis ici à Belgrade, avec toutes ces positions communes, prouve bien que l'espoir est du côté de la jeunesse. Que moi je suis optimiste, j'ai foi dans l'avenir. Je pense que l'Europe européenne, et non pas l'Europe des États-Unis, se fera. Une Europe de Brest à Vladivostok, et que cette Europe-là sera l'Europe du 21e siècle. Zahvaljujem Pierre. Ako neko od medija ima neko pitanje. Ukoliko nema, ja bih kao zaključak rekao samo još par stvari, čisto da pokušam da sublimiram sve ono što je ovde danas rečeno. Ponovit ću još jednom značaj toga da su se mladi ljudi, novi lideri političkih stranaka u Evropi našli upravo u Beogradu, upravo u Srbiji, da pokušaju da naprave te prve početne, a ujedno i najvažnije korake ka saradnji i ka, da tako kažem, konačnom dogovoru i konačnom pomirenju na evropskom tlu. Mi kao narod jako dobro znamo šta znači ratovati, dodao bih nažalost. Mi kao narod, opet nažalost, jako dobro znamo šta znače sankcije. Sećamo se, 90. godina smo imali gotovo punih 10 godina sankcija. Mi kao narod jako dobro znamo i dodao bih i tu nažalost šta je boriti se protiv radikalnog islama. Znamo da je tokom 90. godina i u Bosni i Hercegovini i na Kosovu i Metohiji radikalni islam, muđahedini, Al-Kaida i sve ono što je postalo globalno zlo u svetu, da je prvo isprobano na teritorijama gde živi naš narod, gde žive Srbi, i prvo isprobano na Srbima. Znajući sve to i posebno živeći na granici između istoka i zapada, Srbija je zaista na granici između istoka i zapada i to je od uvek tako bilo. Na nama se prelamaju interesi velikih sila i preko naše teritorije prelaze ti ključni i drumski i železnički i gasni koridori, a vidimo sada da prelaze i ovi politički koridori novog dogovora. Mi moramo znati da kao narod to iskoristimo, jer ukoliko ne budemo mi kao narod uspeli da iskoristimo poziciju u kojoj se nalazimo, onda će nas, kao što se to nažalost jako često u našoj istoriji dešavalo, događaj prestići i onda ćemo umesto pobednika u nekim geopolitičkim igrama mi postati gubitnici. Ono što ja kao čovek radim, ono što ja kao političar radim, ono što Treća Srbija kao stranka radi, jeste pokušaj da mi kao narod konačno jednom iskoristimo te nove vetrove koje su počeli da duvaju, i da u krizi, a podsjetit ću da je kriza po jednoj od definicija meni omiljenoj period kada je staro umrlo, a novo se još uvek nije rodilo. Dakle, mi se sada nalazimo u toj poziciji, dakle, kada je stari poredak očigledno umro. Dakle, Evropska unija kao takva je očigledno mrtav projekat. Ova vrsta podele snaga u Evropi je očigledno mrtav projekat. Ova vrsta podele snaga u svetu je očigledno mrtav projekat. Rađa se neki novi. I u ovom vakumu mi treba da pokušamo, a mi to aktivno radimo, da napravimo dogovor koji će u najboljem smislu odgovarati našim narodima i našim državama, i to pre svega zbog pokoljenja koja tek dolaze. E, u tome je naša uloga i velika i značajna. Iako možda u ovom momentu to ne deluje toliko važno,
ali mislim da će se ovakve konferencije, kao što i ona konferencija koju smo mi održali prošle godine u hotelu Hyatt 17. oktobra, da će one naći svoje zasluženo mesto i u nekim budućim istorijskim čitankama. Jer danas svi govore o sankcijama, danas svi govore o ratu, danas svi govore o širenju NATO-a na istok i o odbrani od širenja NATO-a na istok, a mi jedini govorimo o dogovoru, o saradnji i o velikoj i nezavisnoj Evropi. Eto vam je crno-bela poruka. I u ovom trenutku kada je kriza, očigledno da su samo crno-bele poruke one koje će ljudi razumeti. Uveren sam da ćemo kao novi naraštaj svaku u svojim državama i naravno na tom globalnom evropskom nivou mi upravo dobiti podršku i da ćemo mi kao jedini glas razuma danas postati vođe procesa i nećemo dozvoliti da on završi u onome što smo kroz istoriju imali prilike da gledamo, a to su ratovi, ubijanja i sve ono loše čega smo bili svedoci. Tako da bih ja još jednom zamolio sve predstavnike medija da nama pomognu u toj jednoj, uveren sam, velikoj istorijskoj misiji. Još jednom hvala gostima, mi ćemo dalje nastaviti svoju agendu i svoje dogovore zbog kojih smo se ovdje našli, a eto vama još jednom poziv da nam u svemu tome pomognete. Hvala još jednom.